89. mislim da smo imali taj zadnji, sam imao koncert sa Minstrelom u studiju EMU, to je posle bio album. I onda nam se javila jedna slikarka iz Novog Sada. Ona je dolazila u atelje mog oca, gde je u stvari bila neka naša baza, gde smo kroz taj fenomen zvuka, jedan čudan spoj, u stvari kao hi-fi-a, ono kao produkcija i to. Knjiga na stolu je bila Zaobilazne strategije od Brian Ina i tu je sad kao, to su bila jedna vrata kroz koje smo mi u stvari ušli u taj fenomen zvuka. Ne improvizacija, ne ništa tu nije bilo. Mene su uvek kritikovali da ja suviše improvizujem u pop muzici, šta ja drugačije ne mogu. Ja ne mogu 2 puta isto da cviram. I sad, ali to bila pop muzika, strofe, sve pamti, ovo ono. Aljoša je za to vreme studirao filozofiju i bavio se onako intimno poezijom, pisao je pesme i sve. I sad kad se pojavila ta slikarka koja je trebala dobije neku nagradu, ona je pravila tada neke fluorescentne slike koje su mogle da egzistiraju i u prirodnoj svetlosti, ali je kao poenta bila sa onim ljubičastom, ono, to. I ono zatvorila, sve je opisala, znači, bit će sve u crnom, galerija Ulusa, ono, potpuno sve crno, i slike, i to sve. I ona je videla, kad je tu dolazila, da ja petljam sa zvukom. Svo vreme nešto, tu, produkcija, to, i to nas je nekako, da kažem, uvelo u eksperiment. Znači, u neku primenjenu muziku, šta ja znam, tako nešto. I uradimo mi taj zadatak. I to je bilo jako dobro, mislim, smo uradili taj zadatak. Drugi je, mnogo uspešniji performans je bio u rezervnom vojnom bunaru na Tvrđavi. Tu je uspelo fantastično. To je bio jedan komad od 25 minuta koji smo puštali stalno, ono, znači, na repeat. Stvari nije bio repeat, tad smo imali kastofon, jednu metal kasetu, snimak vrhunski, sve, i to je bio muzički početak. To je ulazak u jednu vrstu eksperimenta. Ja sam izašao iz ove pop-rock priče, pa onako posvađali smo se kao što je normalno, jeli? Trebali smo snimamo album i šta znam, na kraju izašao taj album live koji je dobro, sve okej. I uradimo mi to sve i na samom snimanju, znači, proces snimanja, sad ne ulazim, to je bila posebna, ono, mislim, ono, 2 sata bi morao pričam o tome, je koncept snimanja je zapravo bio neka primenjena improvizacija, gde smo, ne u ovom sastavu, znači, bio je Darko Ajcev je bio umesto Gavra, iako je Gavra bio naš fan, da tako kažem, ono, povezani smo od samog početka, znači, Nebojša je svirao bas, ali to manje više, znači, od raznih predmeta, nešto, cuckanje, ovo, znači, to je bio u stvari jedan produkcijski, snimateljski eksperiment, gde sam ja i svirao i bubnje. I sad taj način na koji sam svirao bubnje, koji sam od tebe kupio, znači, tu je stvarno bilo raznih eksperimenta, sve na bazi ovog zaobilazne strategije, znači, kako dobiti neku muzičku, neku formu, neki događaj koji će biti za, ne znam, ko ono muzika za aerodrome, ne znam šta je ovaj sve radio. I kad smo to završili, to je 90. godina, kad smo to završili, počinje, naravno, to ne možemo znači, to je taj neki ambijent u kojem živimo, kreću ratovi, totalni haos, znači, ono, praktično čekam da dođu i da odem u Vukovar. Ili negde drugde. Aljoša je došao sa idejom, znači, ja se tačno sećam, Aljoša se ne seća, pošto to rupe u pamćenju, mislim, mnogi stvari se ne sećamo iz tog perioda. Došao je sa idejom, a što mi ne napravimo bend, ti i ja? Napravimo bend, ja ću da recitujem poeziju koju piše,
a ti sviraj bubnje. A to je zbog tog sviranja bubnjeva koje sam nasnimavao na onom za Brdaričku. I tako je krenulo. Bez ikakvih muzičkih uticaja, bez nekog filozofiranja, nego bukvalno da kao terapija, kroz taj 30-godišnji krug, evo mi smo se i sad vratili, mi smo poslednjih 6 meseci shvatili da smo mi neka vrsta terapijskog centra, za nekakav zvučni, terapijski, neka ordinacija, tako. Zvuci koje čuješ, život, emocije koje upijaš u toku dana kad dođemo na probu, šta je to drugo nego to? I čak se, ja koliko se sećam, mislim, jeste to... Svođenje računa za dan koji sam pričao. Jeste bilo vrsta eskapizma nekog, kao odgovor na datu situaciju. To jeste i mi jesmo ulazili u te priče onda zvuka, pa onda, ja se sećam, vraćam se kući i ja samo slušam zvuke, kao ludo, potpuno, skroz u tom svetu, i ja čujem muziku koju smo svirali, znaš, ne znaš da sam lud ili nisam lud, tad još nisam radio u ludnici, pa, znaš, i kao, ne, prosto, ceo život je bio u tome, svemu, iako smo mi imali i normalan deo života, da kažem. Hrana je glad! Prosto tada nije bilo YouTube-a i svega toga, jel da? I onda nismo ni imali gde kupiti neku ploču, kako doći, jeste Gal radio, ali Gal je radio ipak mainstream koji se češe možda o neki eksperiment. A eksperimenta nije bilo nigde. Bar ga mi nismo videli. Niga, nama je bio nevidljiv. Nama je bio nevidljiv. Mi smo spontano došli do eksperimenta, recimo tu ću sad možda da preskočim 2 godine u Punilo su. Valjoš je dao ime tom bendu. Preskočit ću možda 2 godine, mada je to sve uvezano. Recimo, za mene lično najjači, moj punk u tom trenutku, znači gotovo je sad ovo Branino i to sve, to je super, to je tehnički gledano. Recimo, mene lično je jedino što me je stvarno pomerilo. Naravno, slušam ja i džez, i rock, i simfo rock, i klasiku, i šta, znam, išli smo na Spence, kako se zvala ona radnja, pa i Sijemove diskove kupovali, Doroteje i šta mi to. Sve je to bilo super, volao sam, najviše sam volao onaj album Jan Garbarek sa onim urguljašem, nikako ne mogu da se setim kako se zove album, onako brown, taman, mračan, snimljen mračna i muzika snimljena u nekoj crkvi, znaš, baš onako strašno. I to, ali manje više to, Charlie Parker, Bebop, znači, ono prvo, znači, 50, ne znam, 4., 5., ne pojem, pošto je to bio, mnogo smo mi filozofirali, ali po intuiciji nekoj, totalno potrebi da imaš nešto što je stvarno u realnom vremenu, tad, znači, to je bio Bebop. I sad eksperiment jedan potpuno sulud, mi snimamo nas na kasete. To je bilo jako zanimljivo, nas su voleli ljudi koji nemaju veze sa muzikom. Znači, pogotovo moji drugari iz razreda, znači.
jedan je vodoinstalater, jedan je, ne znam, medicinski tehničar, jedan ne znam šta, potpuno ljudi nesrećni i oni čekaju, ono, da odu u rat ili da ne odu i onda dolaze kod nas u podrum da ono se razmrda i onda ide i on kući na ručak ili na posao. Znači, momena gde mi snimamo te naše sesije, tad su čak imale nešto, da kažem, i neku formu. Znači, nije nikad komponovanje... To je taj prvi korak. To je prvi korak gde je čak sa imenom i prezimenom. Malo onako, ovaj deo sviramo ovako, ovaj deo ovako. Neba je ušao sa basom. Onda nam je i poplava, čak smo imali poplavu, pa sećam se onaj tepih buđavi što smo doneli iz naše dečje sobe. Onako potpuno buđavi, onako radi ono, pa onda kako sviraš, onako čuješ i to... Jer to... I sad mi to snimamo i ja pomislim, ajde ovako, pošto sam ceo sistem uvezao po onom Brianinovom, ono imaš kao stereo, pa na pluseve veđaš treći zvučnik, pa ih staviš na plafon, pa sve, znači totalno, stvarno taj sistem u ateljevu je bio za muzikoterapiju. I sad, znači, iz kasetofona u inputu pojačalo jedan kanal, inače samo jedan je snimao taj kasetofon, a drugi Charlie Parkera. Znači, i pustim zajedno. I otkrijemo čudo. Znači, čudo. Potpuna harmonija. Znači, sve je na svom mestu. Nebitno je kad pritisneš koji play. Znači, ono. I praktično je, evo, sad da skratimo ovu moju priču, da ne bude predugačka, da nastavimo, znači, samo sam teo da naznačim, to je jedino o čemu sam mislio pre ovog što sad radimo, je to neko očuvanje te zdrave intuicije, nekog instinkta kod čoveka. To je nešto što apsolutno nisam mogao da imam, recimo, u onom pop, rock, heavy metal, što sam svirao. Jedini od nas četvorice, sam ja iz tog sveta došao. Sjećam se one naše ludi ideje noću kad se vraćamo. A živeli smo 200 metara, tu su ona dvor, Sonja Vrinković, Vojvode Mišića, ima dvorište, tu smo odrasli, pa onda iz tog dvorišta izađeš, pređeš Vojvode Mišića i uđeš u drugo dvorište, tu nam je bila prostoranija. Tu smo odrasli, igrali se, ono, vijali, šta je znam. I sad idemo kući u, ne znam, ono, 1, 2, kao, ajde da skidamo antene, kao, znaš, ono, kao, ajde da hvarimo ljudima TV sliku, kao, znači, tako, te neke, jel to je ono klinački, pankerski? Bilo je tog političkog elementa, ali je on bio potpuno neosvešćen. Prosto negde intuitivno smo znali da se ljudi truju preko tih televizora. I onda smo se iz zezanja, zezali smo se, nikad nismo to uradili. Na jednom koncertu smo u stvari uništili neki televizor, tako. I to je bilo... Kupili smo nekoliko. Ja sam lomio televizor u onom JNA čizlama, svirajući gitaru do panja, a oni sa brusilicom seku bojler i to je bila pesma.
I u tom... Naravno u prostoriji, to su najbolji koncerti, su bili u prostoriji gde dođe 5, 6, 7 ljudi. I ona 3 u žutoj kući, čuvena. Mislim, čuvena za nas. Mislim, kažu ljudi koji su bili da je to stvarno bio happening, jer tada u Novom Sadu je vežbao band Basta, to je Micke iz obojenog programa i Gaga, Vrisa generacije, oni su u žutoj kući i vežbali. I mi, to je onako, to su bendovi koji su jako aktivno svirali, znači. Jer smo mi od početka sebe doživljavali kao bend i dan danas gajimo to, iako vidim da je u toj celoj improvizovanoj sceni, što je isto značajno, u tom smislu komunikacije i to što si u uvodu rekao, da otprilike ono, najprostije rečeno, svako sa svakim, znaš, te razne kombinacije. Dok smo mi nekako, možda čak bili autistični, nekako, baš zbog tog celog, cele situacije. Iako smo bili otvoreni, sad se jednom je Tukša došao. Probali smo mi, dolazi onaj neki Željko. Klasiste posle. Alek. To, a ne, to je već bilo kao, to je već kao band, on je ušao u band čovjek i to je bilo, to je zadnja faza. 94. Pa Igor Jajić. Igor Jajić je pijanino donao pod. To su ti neki naši angažmani, evo. Mi smo i ovo prihvatili kao, prosto ono kao zvali nas, kao kad te neko pozove na slavu, ili na rođendan, eto, zvali ste nas. Tako je Igor nas zvao jedno 3-4 puta za to njegovo studiranje. Trebala mu je muzika za neki film ili pozorišnu predstavu koju radi, jer je to u stvari neka čudna jedna akademija gde on upiše to kao pijanista, a završi recimo kao režiser. Tu može tako, to je, u toku fakulteta se to tako nekako... Grana, da. I tu smo mi radili to. Mislim, njegove nekoliko ispita je zapravo muzika koju smo mi poslali, nekako u zadnjem trenutku. To nam je zanimljivo jako, recimo. Kao i ono što smo radili za ono otvaranje Sergeja Paradžanova. To je isto bilo krajnje spontano. Eto, to je neki naš eventualno kao, sad se širimo, bez veze, to kao javni neki, kako mi postojimo uopšte. Međutim, zašto mi postojimo, to se mi neprestano pitamo, idemo tim putem tvojim, znači mi se sprdamo sami, mi idemo onom šta nismo kao, znaš, staj nabraješ šta nisi, da bi možda eventualno... To, apofatički pristup, to je možda jedini način da dođeš do onoga šta nešto jeste. Pa ni nama dugo, ne znam, ni sad malo nam je možda jasnije šta je to što mi radimo. Ali suština su bili koncerti u prostoriji. Za 5, 6, 7 ljudi, čovjeci, koji su bili maestralni, znači neponovljivo, ja prosto ne mogu da... I nijedan ne snimljen, naravno. Ja da, to ste reći, ja ne mogu da prosto dovoljno da tugujem zašto to nešto, bar nešto od toga nismo snimili. A što je važno da bude snimljeno? To je dobro pitanje, jako. Mi smo se gadili toga, evo, ti si za ovaj odgovor. Dobro, da. Zašto... Ne, on je izrazio žal, sad ja pitam zašto je to važno da se snimi. Mislim, valjda radite zbog toga, zbog tog trenutka, je li tako? Da. Pa jeste, ali to te vodi onda u taj autizam o kom je Vova pričao. Zato što ako ti samo ganjaš trenutak, onda to je nekako... Sad mi to pada na pamet, da je to u stvari ključ koji otvara vrata autizmu. Pa dobro, šta je u tom trenutku važno? Dosta toga je važno i stvarno to može da omogući čoveku jedan donekle smiren odnos prema stvarnosti, ali daleko od toga da ono što je bilo i ono što će biti ipak... Znači, daleko od toga da to ne postoji, to ipak postoji negde, ta neka prošlost koju sam živeo postoji. I drago mi je to ti kao ono nekad, recimo, evo ja sam nedavno otišao kod roditelja i oni nešto iz kutije vade neke stare fotografije. I jako mi je lepo bilo da vidim neke fotografije koje nisam vidio 38 godina. Jako mi je lepo bilo, jer me taj trenutak, opet je to trenutak, ali trenutak spajanja možda u večnosti. Jer šta podrazumeva trenutak? Pa ne može da se izbriše prošlo. Ja bar tako mislim.
Eto, u tom kontekstu sam mislio da mi je žao što nije to snimljeno. Jer bi voleo da se povežem sa tim trenutkom danas, jer taj trenutak i danas živi. Živi u našim sećanjima. Naravno, eto recimo to. Ovo je bilo samo spekulativno pitanje, znači ono kao vama, kao motivacija zašto je snimanje, zna se zapravo šta je moć reprodukcije i snimljenog materijala, što vas zapravo na neki način uvezuje sa drugim nekim energetskim poljima. Upravo o tome se radi, znači suština je komunikacije, zato oni kažu da su bili tada autistični i da im ne treba ti onda komunikacija s drugim, jer snimanje je komunikacija s drugim i to kako nam sad već godinama dolaze ljudi, znači to nije, dolaze i sinovi naši, na primer. I sviraju. Oni sviraju, mislim, s nama koncerte i tako, i njegov sin. Znači, to su, jako je puno ljudi već prošlo kroz band, praktično, ja ne znam to, čak i na koncertima dolaze ljudi, neki ko je, onaj, Emanuila, onaj tip, kako zove onaj? Da. On nam je došao na... Malina. On nam je došao na koncert, čovek, i krenuo da peva s nama. I super je, mislim... U Biku. Da. I tako da to, stalno je... Evo, ko snimanja. A samo nešto da kažem ovo za komunikaciju, jer mi imamo isto potrebu, kao i svako drugi. Moraš da objektivizuješ to što osjećaš. Znači, mi sami sebi objašnjavamo i sami se sa sobom igramo i sami sebe istražujemo, ali moraš ponekad da imaš odgovor. Znači, ne mora da bude snimljeno, ali mora da bude čujeno od nekog koji će ti dati sliku. Nešto tako, da vidiš u njegu. To nam je bilo jako važno. Uvijek nam je to bilo bitno. Ta komunikacija je bila možda čak... Pa na kraju krajeva, da, ali bila autistična. Na kraju krajeva ja sam najtvrđi protivnik snimanja uvijek bio. A sada nas ali zašto smo se snimali? Sad najviše pati. I kod njega je snimač. On je sad preuzeo snimanje. Pre sam ja bio snimač, on sad kupili smo onaj Zoom. I kod Aljoša, i on snima, čak nekad ni ne znamo, to je najlepši moment. Kad završimo probu, samo ga spustim dole. Aljoša izvuče odavde negdje Zoom, super, snimali smo, Pa tako i ovaj koncert snimali. Bili su nam jako značajni ti koncerti, intimni koncerti, ali snimali smo se kao što se kod psihijatra, pa onda kao preslušavaš, pa analiziraš. Jer u momentu jednog preloma, tu 94. godine, znači, ja sam imao evo voliku kutiju, ne mogu se setim od čega je kutija, nije od cipela, ali taman je nekako da kasete ovako stanu. Tako jedna tolika kutija, kartonska, i to je bilo potpuno popunjeno sa snimcima našim. I onda mi smo to preslušavali, ja posebno, mada zajedno smo slušali. I onda smo jedno 4-5 kaseta koje smo ustanovili da su najbolje, da tu stvarno se dešava nešto, dali nekim ljudima iz mojstva, dao sam i tebi jednu. I Igoru Jajiću. Ne, mislim da si ti vratio tu kasetu. I još jedno 2 kasete, ne mogu setim, Fodoru, Darku, koji je jedno vreme svirao, pa je izašao, Darko Ajce svirao je klarinet. I posle jedno 3-4 godine, ničim izazvano, nikoga ja nisam zvao za te kasete. Umeđu vremenu ja sam uzeo te kasete, koje su ostale, bez tih 4-5 kaseta, otišao na most Slobode i bacio u Dunav, znači. To je taj odnos, znači, kad smo završili terapiju, koja je trajala 4 godine, ja sam to bacio. Nisam spalio, nego bacio u Dunav. I posle jedno 3-4... I mi zaboravimo na potpuno. Odjednom javi se Igor. Imam neku kasetu tvoju, kao, i da mi tu kasetu. Onda mi, ne znam, i tvoja je ti, mislim, sam ih vratio i još 3 ljudi. I otuda bilo kakva audio zabeleška punila iz tog vremena. I sad tu negde 2000-te, recimo, 2000-te godine, sam kod Mareta u studio radio, to je neki off projekat, neki, moj, ja sam snimao neke matrice, kući, tako, kad svi legnu, ne znam, žena, deca, ja sednem uveče,
imao sam neki stari tikov dek, i onda se, imao je mikrofonski ulaz i snimao sam se tako meditativno, i onda sam radio sam u Galeriji Matice Srpske kao restaurator, i tamo u onim podrumima koji su sad sređeni, ali to je čuvena zgrada. Sačekaj samo sekund. Da. To je u stvari, sada dolazimo u situaciju, to je 2000-ta, dolazimo u situaciju kada se rađa nov stari projekat. Kada mi u stvari ponovo počnemo sviramo. Tako je, da. U stvari, ti si inicirao... Inicijalno je to bilo, da, to snimanje, jer sam nosio na akademiju, čuo sam, Mari mi rekao, hajdemo mi kod Micića, ima novi program neki, ono, Pro Tools, ono što je, ne znam, Kraljevina Engleska, ono, finansirala za reparaciju starih snimaka, ono, to što mi danas imamo kako svira Rahmanjinov svoj klavirski koncert ili ne znam šta, s nekih starih ploča i koje šta, i odemo, i te kasete, koje su se tako na jedan potpuno volšeban način vratile, potpuno sredim te kasete. To je low-fi najgrđi moguće što postoji na tim kasetama. Napravimo lepe stereo snimke, reverb, sve rašireno. Micić to uradi. I tako je krenulo, znači, i onda uradim ja taj svoj neki album, sastavljen od tih komadića, i paralelno sa tim, uradimo punilo CD od tih kaseta. Eto. I bili smo srećni ko mala deca što sad to imamo. Iako, eto, taj... U tom kontekstu sam rekao da mi je žao. Da bih voleo da imamo i ono. To je, znači... Ko zna gde bi nas sad to, u šta bi nas iniciralo, kad bi mogli s tim trenutkom sad da se povežemo materijalno, ne samo duhovno. U tom kontekstu. Inače, nije mi žao. Sad ono, šta je ova ekipa 80-ih, ja sad delim sa vama zapravo zaključke te ekipe, a zapravo očekujemo od vas sad neku vrstu refleksije i ono... Dobro. Znači, problem je bio zapravo u velikoj meri kod svih njih jedna želja da se to nešto uradi i velika želja za komunikacijom, a zapravo nemanje te neke šire, znaš, ono, mreže, kome se to zapravo saopštava, nego to ostaje tako intimno u nekim malim autonomnim krugovima. Vrlo često se izgovarao problem infrastrukture. Kad kažemo infrastruktura, mislimo na to mesta gde se svira, kome se svira, gde se snima, kako se zapravo radi valorizacija toga, ko piše o tome, ko uopšte daje refleksiju tome šta se uradilo. Znaš, ono, kao, da li je to uopšte važno za kosmos? Razumeš ono kao? Jer mi kad gledamo sad sa globalne strane, ovakvu jednu priču kakvu ste vi ispričali, imamo od Paragvaja, pa preko Japana, pa do Azije, razumeš, ono, milion bendova koji imaju isto tu priču koju vi. Jeste, to smo mi saznali 30 godina kasnije. Razumeš, koji isto imaju tu jednu svoju autonomnu traumu, razumeš, ono, i tog jednog, znaš, ono, plamena, i kao, jebi ga, to je globalni fenomen, znaš, ono, kao, da ne bi sad to bila globalno, znaš, ono, traumatična, ono, znaš, ono, periferna, znaš, ono, kultura, postavlja se pitanje, znaš, ono, kao, sad da pokušamo da zamislimo, šta bi bilo kad bi bilo? Da li je zapravo ovo samo zapravo neka vrsta sudbine periferne kulture? Jer zamisli sad da si ti, na primjer, to radio u nekom Londonu. Milion ljudi bi to... Ili u Berlinu, ili u nekom velikom centru. Mi teli da odemo u Berlin. Kapiraš? Znači, u velikim centrima, kad ti imaš tu gužvu svega,
A onda se između ostalog i tako ti mali autonomni plamičci, oni se, neko ih vide, neko ih vidi. Jer znaš kako, ti kad vidiš šta je infrastruktura? Infrastruktura je tipa, evo, vi ste tako mučenički radili nešto u podrumu, ali došao je, na primjer, od tih XY ljudi koji su silazili dole, pušili lulu, dubili na glavi i sa vama uživali, razumiješ, dovoljno je da je bio jedan kritičar dobar i kaže kao, daj to da javiš. Pa sutra to ode na radijsku emisiju, pa onda napravi neki umetničku kritiku u nekom časopisu, pa to onda ode ovom, i onda počne se prelivaju ti nivoji i to ode na neki enti stepen, pa onda to dođe do, ne znam, znaš, nekog, znaš, producenta, pa tako dalje. Znači, to je isto vid komunikacije. Kroz tu infrastrukturu zapravo se dešava jedan, vorteks komunikacioni kojeg ti nisi svestan. I zato često, znaš, mnogi umetnici koji hoće se bave samo svojom i svojom produkcijom, oni često zato i vape da budu u tom megalopolisu, koji je ujedno i monstrum, a ujedno je i velika raskrsnica koja omogućava viđanje svega i svačega. I sad ta odluka da neko kaže, ne, ja ću da ostanem ovde, da radimo, znaš, koliko je to bila odluka, koliko je to bila neka inercija. To nije bila ni odluka, ni inercija, to je bila nužnost. Kako da odemo? Sa 24 marke u džepu, mi smo hteli da odemo. Nas dvojica smo ozbiljno jedno vreme promišljali, stvarno ništa, idemo sviramo u Berlin na ulici. To je najozbiljnija ideja bila. Što odemo... Svedimo uz Pačeka, uzmemo taj karton, to je sve malo, jedno u drugo. Ja ću da recitujem za početak, on će da svira bubnjeve, negde se smestimo na ulicu, i da vidimo šta će se desiti, upravo to što si sad ispričao. Da li će neko to da prepozna, da li će neko da vidi ono što mi vidimo, a da je to jako kvalitetno, jer mi smo znali da je to kvalitetno. Nema tu uopšte dileme nikakve. Međutim, kako da odeš? Mi smo morali ispred sebe da stavimo ideju, da se spakujemo uz Pačeka, da poljubimo mamu, tatu, ostavimo kucu i sednemo i odemo u Berlin. Znači, ti kad sebe staviš pred taj nešto u tebi, opet ta intuicija i neki instinkt koji svo vreme pokušavamo da održimo, kaže ne, to nije tvoj put, motori. Da ja sad napravim takav jedan korak, a na neki čudan način osjećam isto tako da sam jako potreban ovde. Ja sam to i tada iz zezanja govorio, čekaj, ko ja odem, a ko će biti Vova ovde? Mislim, nema onda Vove ovde, a Vova je ovde bio potreban. Znači, to je sad već promišljanje, možda čak i opravdavanje kukavičluka. Znači, nebitno, kako god da ga nazovemo. Znači, da li je to kukavičluk, nezrelost, ili se iza toga krije možda upravo prepoznavanje samoga sebe, šta sam, ko sam. Očigledno porodični čovek koji, tu dolazimo do liste prioriteta, milion puta sam o tome razmišljao i pričali smo 100 puta o tome, mi vozimo motorcikle, ali ja neću da se učlanim u motoklub, jer je to meni sekta. Znači, meni je to je stvar prioriteta. On je prvo motoraš, pa je onda, ne znam, šta, pa na kraju i kad pogledaš te forume, ti motoraši kad pratiš, svi su razvedeni, svi su neki, sve nešto, totalni haos. Ja, mislim, kako kažem, i tu se manje više razumeš šta ste da kažem. Znači, ko sam ja tu? Ja jesam umetnik koji se bavi fenomenom zvuka, slike, posebno Aljoša koji zove fotografijom ceo život, pa ta spoj, pa poezija, pa sve. Nas to jako zanima i naravno ta zajednica, znači, pa zajednica porodica, pa zajednica benda, koju mi, to je i ta komunikacija čudnovata između nas, jer mi delimo te naše probe uvek na dva dela. Prvi delo zovemo hodnik i onda imamo probu. I podjednako mi je važan hodnik, zašto smo kod Bože u Kamelonu dugo, 10 godina smo tamo vežbali. Jako nam je lepo bilo. Gde je taj hodnik, gde mi ovo sve radimo, što radimo sada. Luđe, onako, otvorenije, iskrenije, šta ja znam. Nije on neiskreno, ali malo biramo reči. Samo luđe. I onda muzika. I taj spoj, u stvari, je to što nas zanima. Naravno i sa drugim ljudima, naravno, jako nam je važno. Mi smo došli do toga da je koncert čim dođe jedan čovjek. Makar nas slušaju
pored, ako znamo da to čuje, to je već koncert, nemoguće je abstrahovati to, znači. Sada ne ulazimo ono kao biljke, ptice, sve to čuje, ne znaš, zemlja. Dobro, čak i da nema tog jednog svirate jedni drugi. To. Šta sam teo reći? Hteo sam da napravim looping sad jedan na ovu tvoju priču. I da vratim na samu improvizovanu muziku. Šta je starije kokoš ili jaje, nebitno je. Ali kroz improvizovanu muziku u stvari saznajem ko sam. U tim odnosima neposrednim s ljudima, gde sam tanak, koje su mi slabe tačke, ne u smislu fajta, naprotiv, gde mi je slaba tačka u ljubavi, gde ja padam pred svojim prijateljima kao neljubavan čovek, kao neko ko ne može da uzvrati na nežnost ili na... Iako to čudno zvuče, mi sviramo veoma glasno i nešto što možda se... Bukom može nazvati, da. Nazvati bukom. Vulgarno, da. Ali, hoću da kažem, taj segment je možda primaran. U stvari samo spoznao. Zašto sad ovo radite? Pa kao radiš to da bi to... Bio bolji čovjek, bio bolji tata. Da bi bio bolji čovjek, da posle te probe izađeš... Pozlatar. Posle te proba, to mi zovemo proba, mi ništa ne probamo, mi sviramo. Da izađeš kao bolji čovjek, da odem kući i da kažem danas sam bio bolji čovjek nego juče. Kraj priče. To je primaran razlog. Drugi razlog je neki unutrašnji osjećaj da je to stvarno lepo. Mislim, ja i sasvim sigurno i svi mi, ja jako volim tu muziku. Ja jako volim taj zvuk. Ja jako to volim. To je meni, znaš, ono kada u stvari je toliko bučno i toliko svega ima i tu se i u jednom momentu kao da upadneš u bestežinsko stanje. Sve vreme vučeš bukagije za sobom, sve vreme ti je i u jednom momentu samo nađeš se u bezvazdušnom prostoru. Skoku egzistenciju. Bestežinskom u stvari, skoku egzistenciju. Uskočiš u egzistenciju. I onda održati, to je najteže posao. Počneš da postojiš. To je jako čudo, to je duhovna priča. Da, to je ta duhovna rava. Održati, to ulaziš u duhovnost. To je duhovna rava. U stvari, ko neka molitva. Tako je. Strašni stid je podnaslov. To iz ugla Dostojevskog, da pričamo, i Tarkovskog. A koji nam je jako važan, važna nam je ta zona u Stalkeru, znači, manje više Stalker kao osoba i kao lik, nego ta zona gde se to dešava, nešto što se dešava i niko ne zna zašto se dešava. I niko ne zna zaista ni šta se dešava. Ni šta se tu stvarno dešava se u ljudima, u stvari. Poenta da se na kraju desi u čoveku suočavanje sa svojim najdubljim željama, da. Sa velikim Ž. I sad,
Strašan film. Oprosti, sad je moment da kažem onu čudnu rečenicu posle koncerta u Materi. To nam je jedan od najdražih koncerta, najlepši, ako je estetski, je bio stvarno fantastičan. Bio najlepši. Projekcija je bila na plafonu, zvuk fenomenalan, ekipa fenomenalna, kuća fenomenalna. Zvuk dobar smo imali. Zvuk, sve mi raspoloženi, sve potpuno. I sedimo tako posle svega na onoj terasi, na dvorištu i sad pita nas, to muzikologa je, tu iz društva tog, nešto tu postavi problem komponovanja. Majmun ne može da komponuje, a čovek ne može da ne komponuje. Pošto komponovanje, mene, recimo kao bubnjara, strašno mi je važno koju obuću ću da imam kad ću da sviram. Koju majicu ću da obučem. Znači, tu već počinje komponovanje. Koliko ću da stegnem kaiš? Pa do toga koje palice ću da uzmem. Znači, ne komponovanje, znaš, idemo prvo onaj deo, znaš, pa onda imaš onaj kao pasaž, pa ćemo tu da... Ne, nego priprema instrumenta... To je sve komponovanje, šta sam jeo, da li sam jeo, zašto nisam jeo, šta sam pročitao, o čemu sam razmišljao, da li pre koncerta ne razmišljam. Ja sam se trudio pre ovog razgovora da uopšte ne razmišljam, a znamo nedelju dana, znamo više, 2-3 nedelje. Svako razmišljanje sam katovao. Zašto nisam teo da mi se ponovi ni jedna rečenica, evo i to je improvizacija, ali opet, onda je komponovanje nerazmišljanje o tome. Jeste, jer ako hoćeš da isečeš komponovanje iz sebe, kao zato što to možda je neka improvizacija, i to je čak komponovanje, tako je. Jer nužno je. Da. Bože, koliko kompozitora je. Pa dobro da, vidi, vi sad koristite jedan termin, znaš, pazi, to su stvari, evo, i Daniel može se uključiti, znaš, u razgovoru s ljudima koji imaju muzičko iskustvo, ali nema veze, evo, mi sad pričamo, znači, ovo je isto jedna komunikacija, ovo je jedan jam session, nema veze da li mi držimo instrumente ili šta god. I znači, suština je zapravo u toj sesiji prepustiti se, opet slušamo jedni drugi. Koliko ćeš ti zapravo tvojim iskazom da me nagnaš da ja izbacim nešto drugo, znaš, a isto tako, nepripremljeni smo ušli u sesiju da, slušajući jedni druge, izbacujemo neke nama važne stvari koje bi mogli da oplemene ovu komunikaciju još boljim, znaš, ako hoćemo da je... Ali naravno bez, u ljubavi, što bi se reklo, mislim, zašto se stideti toga, mislim, znači, to su neke te jako važne... To su emocije, ovo sve što je Aljoša pričao, ono kao kako se izbaciš u to besležinsko stanje, pa to je ta zapravo ono u potpunosti emocija u kojoj se skroz preliješ, promeniš agregatno stanje, znaš, ono kao, i onda si skroz svuda, znaš, ono, i onda kad se to prolije sa ostalima u tom procesu, onda je to taj moment... Ja čak mislim da mi ne može bez ostalih. Ja sviram puno sam. Kod kuće imam kompletan set i to koji ne nosim na probe, jer prosto... Ne fercerana proba, pa ni ne fercerana proba, prosto nebitno je, to potpuno, mislim, što kažu odjeli, to sam shvatio da u dva čoveka, minimum, je već trio. Se javlja je već trio, tako. Naravno, vidi, sad vraćam se ponovo na tu digresiju, znaš, ono kao kolektiviteta. Znaš, to je ono kao socijalna smo bića i sama činjenica te zajednice, znaš, stvara neku drugu vrstu emulzije koju ti zapravo sam... Nije ni važno, znaš, nije ovdje muzika toliko, da kažem, esencijalna. Ovo sad što si ti rekao, ti imaš tu mašine, neke sad radiš, neko drugi čita, neko drugi dubi na glavi, neko ide, ne znam, radi neke druge stvari, razumiješ, ono kao, ali kad se nađe u zajednici, onda kreće razmena energije. Znaš, imaš i onu varijantu tipa, sad mi ovdje džemujemo, na primjer, on ćuti sve vreme, jer je donao odluku da ćuti, on uživa isto, verovatno. Ali nije ništa još rekao. Razumiješ što će kažem? Ali isto deo zajednice, razumiješ ono? Kapiraš? On je rekao genijalnu stvar malo pre, mislim da je to tako, tek ja ću morati, Gauro, izvinim da ponovim. Gde je dvoje, tu već troje. Jel' tako? Vidi, ali hoću da kažem, vaša autorefleksija, znaš, tog autor-ironijskog, znaš, ono, aspekta, znaš, ono, i to nije, kako kažem, i to je kroz proces autodedukcije već
poznata stvar. Imamo puno primjera u svetu, znaš, ono kao, tipa, možda najpoznatije zapravo, znaš, ono, Rancière sa učiteljem neznalicom, ali zapravo, generalno postoji široko polje, tipa, pa, čuveni oni, kako se zove, Crass, pevač Innocent, razumeš, ono, glupan, znaš ko, glupan izlazi pred publiku i peva, a ono najotrovnija socijalna, politička, ono, poruka, razumeš, u Tačerovskoj eri. Znaš, ono, hoću ja kažem, svuda postoje ti jaki bajoneti, razumeš, koji se, znaš, ono, isklešu u kolektivitetima kada, znaš, ono, jer vi, znaš, ono, kao, zato sam vas pitao za ime, znači, ono, vi hoćete da imate ipak jedan oreol nečeg što će da bude taj bajonet ka nečemu u široj javnosti kada... I nas održava to. Ne mora biti bajonet, može biti... To su dve celine, jedna je interna, a druga je eksterna. Možda je zagrljaj, znaš. Tako je, ne, naravno. Mi smo bili kao mladi u pankerskom Ne mislim u negativnom aspektu, nego jedna je krajnje intimna, interna, a druga je eksterna, koja ide ka spoljnoj komunikaciji. Ima jedna čisto muzička refleksija na to ime. Trio je... Razni bendovi postoje. Kad je trio tu, ne može biti greške. Ako jedan ne štima, sve pada. Uzmi... A ako svi štimaju, jako je... Kada je klasikalna gitara, bas, bubanj, da li pevaju... To je onako safe ground. Safe mode. Safe mode, kao tu si sigurici. Pa ne, baš suprotno. Ako jedan ne valja u triju, kad imaju klavijature, pa dve pevaljke iza prateći vokali, ovo ono, nekako se pokrije ako jedan tamo šanta, ako trija, tu nema, to jednostavno mora sve da radi. Pa može, ja mislim da je to tehnički okvir. Ja mislim da mi ovde pričamo, mi ovde pre svega smo se zapravo sveli... Samo jedna digresija na to fokus nam je na energiji, znaš, a to da li nas ima 8 i da li nas ima 3, ja mislim da to... Ne, pa evo mi sada primamo ljude, kako kažem, radujemo se. Zato ćemo uvek ostati. Imali smo faze kad se uopšte nismo radovali, nismo voljeli ni kad nam neko dođe na probu, zato što je to što se sada nama dešava toliko intenzivno i možda čak i mračno, jako mračno, da prosto nije mi ono, ko što, kako kažem, ne mogu da gledam, ne znam, Larsa von Trier'a sa ćerkom koja ima 8 godina, recimo sad moja ima 24, pa bi mogu, ali ne, nije, nekako meni bilo neprijatno, ležim ispod stola i gledamo tango u Parizu, ono, sedi mi babuška i mama i tata, i mi zagledamo tango u Parizu. Mislim, meni bude loše, ono, njima, ja ne znam kako njima nije bilo loše. Bilo im je, verovatno, ali to je ko neki eksperiment, ono, ali opet smo tu sad u okviru porodice, pa kao, ajde, nije nas niko snima. Ovo što mi pričamo je nešto gde ni ne treba niko da te podrži, zato što je prosto slobodnom voljom se i nekim slučajem se događaju nama stvari da nam ljudi dolaze ili da nas negde zovu, gde smo mi u prilici da u komunikaciji s drugim ljudima budemo i da im pružimo to nešto i oni nama to da vrate. A svaka infrastrukturalnost, to što Vova zove kao show biznis, vulgarno, jel da, je praktično kao neko, kako bih ti rekao, kao neka desakralizacija toga svega. Znači, ne, ono, često može da bude ideološki zloupotrebljen. Ali što hoću da kažem, znači, isto se lomimo i mi ovde mislim da čak možda i pregrubo simplifikujemo stvari, znaš, ono kao show biznis ovo. Ja mislim da taj spektar daleko šareniji, znaš, u toj fazi, prostoru između 0 i jedinice postoji jako puno drugih, znaš, ono nijansi. Ali ja volim da pojednostavim. A ne, znaš što hoću da kažem, treba da osvestimo, zato što prepoznajem u vašem ovom iskazu, znaš, ono, to što mi radimo i to što je sve radila ta ekipa, kad kažem mi, ja svesno delim to kao treće lice množine, mislim da smo tu svi zajedno bili, to je zapravo, je, da, happeningsi. Znači, to je proces jednog happeninga koji ti nije ni važno da li imaš jednog gosta ili nemaš nikog, znaš, ono, mislim, znači, taj show biznis, to je već druga stvar, to je već eksponentna i vrlo jasno, tendenciozno planirana stvar da izađe ka trećem, znaš, ono, ali je ova interna stvar, znači, sesija, zato mi često koristimo, sad smo se već negde kolokvijalno dogovorili da sesije koristimo kao, to je neki session. Kao pojam za... Kao pojam za tu jednu intimizaciju i jednu relaciju između svih nas. Pa eto, to je ime. Kao penjanje na planinu, pa idemo na planinu,
pa kao negde i znamo da je tamo taj vrh, već je neko bio, rekao nam je, neko je napravio neke fotografije, znamo kako to izgleda gore. I sad tako penjemo se odjednom neka lavina nas skrlja dole i na kraju krajeva možemo i da nastradamo. Ako nema tog elementa u improvizovanom stvaralaštvu, da možda možemo i da nastradamo, i ostajemo u zoni nekom komfora, zato što se možda bojimo da ne nastradamo, od toga nema ništa. Meni je interesantno prvo da kad pričate o ta infrastruktura, možda bude i biznis, ne mora da bude i biznis, ali ja mislim da kad se povežeš na nekom struktura i mislim da to je taj moment kad počne neki some contradiction between the service I need to give, because when you get money, you need to give a service and the customer has to be satisfied with the service. And music has always been also in the service of many things, from a wedding, a party, funeral, every event has, and that is part of being a musician. Then there is that moment that if people are not thinking about the same service, then there becomes a gap in expectations, and then it starts a negotiation, and when the negotiation starts, the compromise has to come in. And compromises we have to do, but in that moment, I think what is the point is that you can lose the you call it that intuition moment that you lose when you are focused on making a service, and you need to in order to do the, let's call it the therapy, or to really have that moment that you enter in that higher sphere, whatever, that we can use all these terms, but you know what I'm talking about. But that basic transmission of emotion in the most raw way, without verbal, analytical, just this direct, is just the power of music is recognized and used and manipulated. Church, military, commercials, movies, everything. The power, but the other power that you discovered and you created your own ordinatsia, like this. Autonomous. That is the thing that is not recognized as an activity, as a human activity, not as a passive listening. Da li možda po nužnosti stvari onda mora biti takav oblik aktivnosti smešten iza kulisa, iza margine? Ne, mislim da Daniel zapravo samo hoće da intencionalno postavi stvari, da je struktura u kojoj mi danas živimo zapravo nametnuta jedna industrijska, odnosno... Nije danas uvek. To je, pa ne uvek je, naravno, ali hoću kažem da treba da budeš dovoljno hrabar, što kaže Vova Kukavičluk, odnosno hrabar si da radiš
kanalom koji je tebi, znaš, ono... Koji ti je dostupan koji na ti je kraju dostupan kraja. i kojim ti sprovodiš neke Pa stvari. zato kažem, možda je po nužnosti stvari jedini kanal koji je dostupan ovakvom obliku, da kažem, života, Tako je. u stvari možda margina ili... Tako je. Prosto, Vidi, želeti imagina, od toga- Znaš kako postoji ona čuvena izreka, kaže, kad pogodiš u centar, promašiš si sve ostalo. Da. Mi pričamo o svemu ostalom. Pa to ti je, brate, kao ono, znaš, Pet Saroši, ne znam, ono, znaš. Imaju svoj termin, zna se tamo, neka subota, nedelja, idu na pecanje. Neki odu na pecanje samo da bi se napili, ono, i ne znam šta radili. A neki stvarno idu u ozbiljan ribolov. Znači, tu ima neka razlika i sad bi tu mogli da uđemo opet u tu istu priču. Koja je razlika između ovog koji ide u ozbiljan ribolov i ne zna da li će upeciti ili neće, uz svo svoje znanje i veštinu, i ovi koji idu da se napiju. I uglavnom je, otprilike, ono, stav nekoga polu zainteresovanog, ma da, vidite, to ti je ono kriza srednjih godina ili šta ja znam, ono, kao pobegnete od žene i dece, ne znam šta, znaš. Pa ćete kao tamo malo da se napijete i da tako, znaš. I onda je jako interesantno da baš tako neki ljudi koji, recimo ova tvoja koleginica, ona je bila jako interesantna. Ja to ti ispričam. U Crnoj kući. Moja koleginica je Da, to je. dobila Njoj bi tako ja rekao da me je pitala šta radim. Pa to ti je koliko je naš koncert crna u peca. Crnu kuću. I ništa nije rekla, samo eto, tako da će to biti jedno iskustvo drugačije. I devojka, žena koja uopšte nije iz tog sveta, je sela i posle 10 minuta je rekla: joj, meni je ovo strašno, hajde da idemo. Pa rekao, sačekaj još 10 minuta, pa ćemo ići. Za 10 minuta je došla kod nje, hoćeš da idemo? Kao, ne. I sedela je do kraja, posle se zahvaljivala što je dovela, rekla da je to za nju bilo nešto Tako je neverovatno se. iskustvo. Da, Kaže, 2,5 sata smo se malo, igrali. kao možda će ti čudno zvučati, bilo je bučno, bilo je svega, i dugo je i trajalo. I rekla je, možda će zvučati neverovatno, a mene ovo tako smirilo. I to su nama najdraže reakcije. To je nešto što to osmisli sledeći petak. Znači, bukvalno. To nam je, eto. Govoriš o tome, radili smo intervju sa Marijanom, oni su napravili, muzikolozi koji su napravili... Adriane, šta sam rekao, Marijana? I njen momak, muž, šta je, isto muzikolog i profesor klasične gitare na akademiji, a bavi se improvizovanom muzikom i zanima ga sve to. Odno je nešto od tih snimaka što smo mi dali i pustio nekoj ekipi u Kraljevu. Momci koji su tako u 20. godinama. I oni su to slušali i ona je pričao, mi ljude nismo ni videli. I zahvalili su nam se preko njega, jer su vidjeli smisao u onome što rade. Su oni tako isto otkrivali svoju rupu na saksiji, pitali se da li to uopšte ima smisla, čemu sve to. Hvala vam što postojite, jer vidimo da još negde neko nešto tako radi. Kad si ti rekao da taj neko ko konzumira, bez veze za pojam, ko je tu, ako ostane u toj svojoj zoni komfora, može samo da doživi to da hoće da ide kući. A ako dozvoli sebi da krene, da napravi iskorak, da izađe iz sebe, onda ćemo se sresti. Ili se pak nećemo sresti. Kao i mi, nekad se ni ne sretnemo na probi, mislim, ali uglavnom su uvek se. Redko to je, bivalo je ponekad, ali trudimo se da se to ne desi. Ali u principu može da se desi promašaj. Znači, ko skače u taj bazen, tu je, kupamo se svi, jebi ga. Ali moraš biti spreman, zato jedna još od slika, naravno, taj film nije toliko genijalan, ali jako dobar. I volimo tu sliku, to je pričica iz Lovac na Jelene. Kada idu u onaj lov... To je glede vežbe. Glede vežbe, možemo celu emisiju, znači. Ali to je tamo tako fantastično prikazano, znači, ovaj Gariš stalno nosi pištolj, koji je tako jedan, da izvinite na izrazu, drkoš, i ali vole se oni svi to, još su i Rusi, nama je to posebno onako interesantan ovaj film. Dok, recimo, Robert De Niro uvek ima
čizme, 2 para čizme. 2 para čizama, pantalone, jedne, druge, jaknu, puška spremna, očića, sve. On je, znači, dakle, navežban na to, a ide u potpuno nepoznato. Znači, prvo je nepoznato da li će uopšte naletet na jelena, pa da li će da padne sa onih stenem, šta. I onda onaj njihov tamo ispred auta, onaj konflikt, gde ono, ma daj, ne da mu čizme. Čovjek je po 1000. put zaboravio čizme. Pa ko? Šo moj. Pa ne možeš. Ne, danas ti ne čizme. Taj neće moći u pneumatik 3, Tako mislim, je. ne vredi. Tako je. Znaš,